Ne postoji nikakav plan naseljavanja izbjeglica. Postoji naša želja da budemo odgovorni i da se ponašamo ozbiljno i da se ponašamo kao, iako smo samo zemlja kandidat, mi smo spremni da se ponašamo kao zemlja članica Evropske unije. I to sam rekao i našem prijatelju Sobotki, dakle da pokušamo na svaki način da pokažemo da smo spremni da prihvatimo deo svoje odgovornosti kao i bilo koja druga članica Evropske unije.